U mlekarskoj školi od septembra će se školovati još jedna generacija džaka za zanimanje prehrambeni tehničar. Kroz čvrogodišno obrazovanje prehrambeni tehničar obuhvata u drugom razredu kreće usmeravanje. Oni imaju izborne tehnologije gde su osnovi prehrambene tehnologije i tehnologija vod. Dok u trećem razredu već kreću malo ozbiljnije tehnologije, tehnologije mlinarstva, konditora, ulja, voć, prerade voća i povrća i na kraju u četvrtoj godini obuhvataju one najinteresantniji, da kažemo, koji mi ovde imamo najbolje uslove, to su pekarstvo, mlekarstvo i mesarstvo. Planiran je i upis kombinovanog odeljenja trogodišnjih obrazovnih profila prerađivač mleka i operater u prehrambenoj industriji. Prerađivač mleka, da kažemo, s obzirom, znamo svi da mlekarska škola posjeduje najbolje uslove za obrazovanje ovog obrazovnog profila i da smo jedini u Srbiji koji kontinuirano iz godine u godinu upisuju ovaj obrazovni profil. Drugi trogodišnji obrazovni profil, takođe ima mesta za 15 učenika, to je profil operater u prehrambenoj industriji. Plan za ovaj profil je koncipiran je upravo da on radi u megamarketima. S obzirom na porast megamarketa u našem regionu, u našem gradu, ne sumnjam da će učenici ovog obrazovnog profila odmah naći posao poput pekara i mesera koji, napominjem, nažalost ove godine nismo dobili odobrenje od strane ministarstva. Praksa se realizuje i u mlekarskoj i pekarskoj radionici, a Đorđević najavljuje i otvaranje mini mesarske radionice u školi. Ova obrazovna ustanova sarađuje sa 15-ak mlekara iz Srbije i kroz ova socijalna partnerstva realizuje se i stipendiranje učenike iz drugih gradova. Stipendije se odnose na učenike obrazovnih profila, prehrameni tehničar i priređivač mleka. Tako da što se tiče podrazumevaju, znači ukoliko potpišu ugovor sa mlekarom, mlekar im daje novčanu stipendiju u naravno iznosu koliko je mlekar u mogućnosti, a što se tiče naše škole, u prvom razredu, napominjem u prvom razredu, dobiju besplatan smeštaj u domu, hranu, HTZ opremu, sanitarne preglede i sve što ustojite. Ovo je jedina škola u Pirotu koja ima dom učenika.